rečeno, ne može on stati na ovu stranu. Je li ovako onda bilo dovoljno? Ne. No, da ima, za usove, da vidimo, sam mi okrenuti da ćemo mi nazad. Sad ćemo na ovu stranu drugu. Ali kad se iskrcamo opraćena slipa. Samo ako bude, viš kako dolazi. Hoće, da imamo dobre motore pa će ga bočno držati vam. Snimaj ovo je. Sad će okreni krmu, ali ko će mu uvezat krmu? Kad nema nikoga. Ima na kraju ovaj čovjek, jedan ću čekati. Jedan ste? Da. Samo da nas iskrca. Sad da gasa, provam. Da ga ne nas... Ovi da onaj tamo pokisaju i mi ćemo dobro. Krmu mora biti čovjek vode da mu prihvati konekta. Tu je jako bitno. Sličimo, ko će krmu baciti? Već mu krmu okreće. Držite se da ne bubnemo. Ne, teško je. Ima on jaki motor, ali ne more ga zadržati. Ne more, evo odjeva će. Ne možemo krmu ispraviti. Ovako ti je bilo i za njih. I onda nazad. Čovjeka nema ovdje, na zadnji kraj džive, tu mora biti čovjek koji će preuzeti konopu. I onda ga sa viklom povući. Hoće stati. Nemamo kao krmu vezati. A je, ja mislim da možda... A, mislim da tamo nema čovjeka. Nikoga tamo. Vrlo je bitno krmu vezati. To je najbitnija stvar. Ljubit, samo u pripremi idemo vam. Idemo izgledati.